Miljana Kulić i Lazar Čolić Zola imali su emotivni razgovor u pušionici. Naime, on pokušao da je stavi do znanja da je definitivno kraj, da njihova ljubav nema budućnost. Taj razgovor je prekinuo Nenad Macanović i Bebica, koji uletu u pušionicu i po ko zna koji put zateku Miljanu i Zolu kako pričaju. Imam emocije prema tebi, ali ne vidim da možemo da budemo zajedno. Imam manje nego što sam imao jer si me razočarala svojim postupcima. Ja ne vidim više izlaz iz ovoga, razumeš? Nelogično mi je. Možda ni tebi nije normalno. Tako je kako je. Ti i ja nismo našli zajednički jezik. Išao si kod vračare, ko zna šta si radila. Ja sam s tobom hteo i život i porodicu, ali ja sam težak za ženu. Ja znam da sam težak. Nisam se ni ja toliko trudio. Ne možemo biti zajedno, ne možemo. Loše se osjećam, teško mi je sve, rekao je Zola dok je Miljana pažljivo slušala. Nakon Zolinog i Miljaninog razgovora naišla je Bebica kome ništa nije bilo jasno, kao i inače. Idi spavaj, uzviknula je Miljana. Šta je bilo? Nemojte da me pravite budalom, rekao je Bebica ljuto. Rekao je da me voli i plako je. Rekao je da nikoga nije volao kao mene. I pričat ću ti sve posle, rekla je Miljana. Nakon toga njih dvoje imali su akciju u krevetu i rešili sve nesuglasice.